Uj, Bože, drogi, pa nije vičinat nije ko što je nekad bio. Kastove stepence u veli bogati. Oj, ziće mi duša. Pa u stvari već izišla. Pa šta mnogo ovako umorao? Oj, Bože, drogi, nebrino. Ončele, ončele, te bogati. Če mi je Zineta? Je li imao tam Zineta? Subašić. Idrizova žena. Ne imao. Hej, boj, Begzoda. Oj, kamu Bešira. Nikog ne imao. Pa s kim ću kaf popit? Ono je slijepo, nema govora tamo te njive, vajn biđome, vajn sfrezone. Al šta bo te njive, ili vada kad nam s kim kafir popit i družice. Hej, Bože. Ko tam kosi, to moram kosit. Ne moram ja kosit, aj dobre, bor nješta. Hej, Bože, ali šta ću, pa ko ima tam? Muradi, fuuu. Meni je svim dženem džgod sam. Znaš li šta je? Ode, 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 u dženem. Dolce će, o 5 stepence, valjo.